Da li možete da se setite i da nabrojite bilo koji časopis koji je izlazio u vreme kada ste bili mladi, a da je bio vezan za video igre ili za sve ono što je vas interesovalo kada je kompjuteristika u pitanju? Tako da danas naravno pričamo o Screen Funu. Screen Fun je izlazio početkom 2000-ih godina, izlazio je na prostoru Srbije i Crne Gore i bio je časopis koji je obeležio verovatno detinjstvo i igračku karijeru svih nas. Početkom 2000-ih, sem sveta kompjutera i eventualno nekih starijih PC gamer ili nekih časopisa koje smo dobijali na trafikama od nekih opet prijatelja iz inostranstva i slično, i zbog brzine interneta koji u tom momentu bio između 56 i 128 kilobita, čast izuzecima, ali stvarno mislim da smo svi imali poprilično spori internet i čekale su nas ogromne batine ako bismo se zadržali na tom netu duže od 15 minuta. Screen Fun je bio omiljeni časopis moje generacije, verovatno zato što ima više slika nego teksta, a i uglavnom je bio baziran isključivo na igrama, dok je svet kompjutera bio i danas je mnogo ozbiljniji časopis. Screen Fun je bio časopis naše generacije i časopis u kom su redovno izlazile recenzije video igara. Vodila ga je neka sjajna ekipa ljudi koja je uvek umela i da se našali, da se zeza i da okači odličan komentar na sve te recenzije i igre. Kačeni su ti neki kodovi, tips and tricks. Bilo je na kraju krajeva i reči o tehnologiji koja je dolazila na računare. Uglavnom je ta bitka vođena između konzoli i računara kao i obično, ali negde su gledali da naprave balans i časopis je zaista bio sjajan. Bio je onako u onom masnom papiru, bio je onako poprilično neka tanak, neka deblji, u zavisnosti od brutalnih postera koje su imali, to treba napomenuti, imali su sjajne postere, koje smo ili skupljali u delovima, ako su bili neki mega posteri GTA ili Final Fantasy 7, 8, 13, koliko već delova ima. Sami časopisi, odnosno čitava ta uredništvo, odnosno čitava ekipa koja se bavila, da kažemo, uređivanjem časopisa, čitav koncept je preuzela od Nemačke, odnosno to je bio neki, da kažemo, derivat ili ćerka časopis Bravo, na sličan fazon su, odnosno na sličan fazon su i uređivani i izgledali su slično, tako da ono što je možda bilo nama, klincima, zanimljivo, to su te šarene slike sa uvek dobrim naslovima, sa uvek dobrim nekim likovima iz videoigara koji su dominirali na tim stranicama. I ja vam neću sada pričati šta je tu bilo u tim časopisima, ali generalno svi znate ko je čitao, koja generacija nije, verovatno Gen Z-evi, oni se sećaju možda Gamera koji je bio, da kažemo, neko drugo izdanje Screen Funa, izdavanje pod drugim imenom. U svakom slučaju Screen Fun kao časopis donosio je mesečne izveštaje, recenzije, e-sport turnire, sve ono što se dešavalo u svetu igara, što nama tada internet nije mogao toliko da pruži. Vi ste svakog određenog datuma u mesecu čekali da Screen Fun izađe, odnosno svakog prvog. I sve ono što vas je čekalo na konzolama ili na PC, u zavisnosti od toga šta je kod nas imao, mi smo uvek u školi čekali da neko kupi svoj broj. Časopis nije bio toliko ni jeftin za nas osnovce, pošto smo izloženo dobili neku onako mizeriju, da kažem, dok su možda srednjoškolci lakše ga i brže dolazi u njegov posed i često se dešavalo da se časopis rasproda, dakle da časopisa nema na trafikama ili u tom momentu nema ga blizu škole, tako da smo se mi onako changeali, što bi rekli, za časopis i često smo umeli da na odmorima vidimo šta ima novo ili na časovima negde da sednemo pa da se sakrijemo, da pročitamo i vidimo šta ima novo, pa da na odmoru posle vodimo velike debate o svim igrama koje smo imali. Najveća stavka samog časopisa i svega toga bila je upravo situacija u kojoj vi nemate određena
određen novac da kupite originalne igre, jel? I sve to negde išlo sa nekih torrenta ili nekih sajtova gde smo mi gledali kada će gde šta da izađe, pošto jel vi nemate uz džeparac pristup ni maltene komponentama koje su mogle te igre da pokrenu. Odnosno, komponente kao takve nisu toliko čak ni bile bitne početkom milenijuma, zato što jednostavno igre su imale, moje neko lično mišljenje, opet da se ogradim, imale su možda bolju priču, a negde je gameplay bio manje odnosno gameplay je bio bolji, priča je bila mnogo ozbiljnija, mnogo ste imali više radnje u igrama koja se ticala same priče, dakle priče je bila dobra i tu je grafika negde, nije uvek, ali je grafika negde padala u drugi plan. Screen Fun je donosio potpuno jedan preokret tu, dakle svaka igra je donosila i informaciju o tome šta vam treba od komponenti da biste je pokrenuli, pa je tu onda počela rasprava oko toga kakav računar ima, ko šta može da pokrene, ko šta može da igra, pa ste vi onda imali čitavu tu jednu priču i dovijenje kako roditeljima da objasnite da grafička kartica, to je sad bio neki moj burazerov fazon, da grafička kartica daje bolju sliku na monitoru. Sure, Jan. Bilo je jako zanimljivo boriti se kroz čitav taj koncept i prostor gde ste vi morali da brinete kako o igrama, tako i u komponentama i onome što će ta igra da pokrene, a niste imali budžete kao danas, što bi rekli kao I am adult and I have access to adult money. Toga tad nije bilo. Tako da Screen Fun je bio neko igranje pre igara, odnosno neko predjelo da vi vidite prvo šta vam je dostupno, šta možete da igrate, da se zagrejete i onda brzo da pokušate da skinete od nekog, da vam neko donese neki CD, da vam prebaci tu igru i Screen Fun je bio kao neki katalog, u stvari jeste bio katalog igara gde ste vi nalazili igru koja bi vama možda najviše odgovarala, ali nije još postojao YouTube, nije postojala mreža na koju biste vi danas ukucali, ne znam, gameplay neke igre i našli tamo pa ovo je top ili ovo je smeće ili ovo me neće uopšte zainteresovati, tako da negde je Screen Fun bio ta preteča čitave te priče i sećam se da smo jako na dežurstvima u osnovnoj školi kad smo bili dežurni učenici taj dan često donosili gomile Screen Funova i onda smo ih prelistavali, čitali, tražili šta bi mogli da igramo, pa smo se menjali iz Screen Funova, pa smo čak i skupljali te čuvene postere, pa smo gledali ko šta ima, gde nema, pa smo i to menjali i na kraju smo jedni drugima narezivali te igre koje je neko negde skinuo i tako. Sam časopis je bio, kao i svaki prosječan časopis, najobičnije izdanje nekog mesečnika, ali poput Politikinog zabavnika i Mikijevog zabavnika i Hoopera, Bravoa i slično, on je imao neki uticaj na taj gamerski deo populacije gde su se sada već pojavljivali neki turniri u Counteru, u Doti koja ta dominira, dakle, odnosno ne Doti, više u Warcraftu 3, da pratimo taj timeline, ali sve to nekako dolazi do toga da vi onda na časovima informatike gde imate pristup tom nekom bržem internetu, sve ono što vidite brzo u Screen Funu, pokušate da ukucate, da nađete na netu i onda je to negde vodilo ka tome da ste vi konstantno u tom nekom, što kažu mladi danas, gasu, da ste vi konstantno pod nekim idejama koje su se upravo ticale toga da vi ceo dan u stvari planirate, to je bila kompletna akcija kako ćete doći u posed neke igre, kako ćete probati, da li ta igra uopšte vredi vašeg vremena da je instalirate, pa da li neka komponenta usporavate, da li je ubrzava i onda vremenom to je postao neka nasušna potreba da vi kroz Screen Fun u stvari vidite šta ima novo i da se negde informišete oko toga šta bi vama odgovaralo. Svakako jedan lepo sećanje i svako ko je imao prilike da čita Screen Fun i da ga kolekcionira, ja sam ga neko vreme čak i kolekcionirao, video je da je taj časopis bio malo i razbibriga, ali bio je super jer je imao opuštene teme, a imao je i, kažem, i pored PC-a i konzola imao je i taj test retro game, pojavljivali su se tu i Sony, neki raniji Sony Cats i kasnije i neke igre za Game Boy i za Nintendo,
ali su se pojavljivale i mobilne igrice koje su tada baš buknule i kako su dolazili ti novi telefoni sa operativnim sistemima kao što je, ne znam, Nokia Symbian i slično i taj Nokia Engage, recimo, ludilo od telefona. Ti telefoni su mogli da pokreću igre, tako da se tu pojavila i ta neka scena mobilnih igara koje su tada probijale se na tržištu. Tako da sve ono što je tada bilo zanimljivo, nije bilo tog broadband interneta, tog wide broadband, tog jakog, brzog interneta, ste mogli da nađete upravo u ScreenFunu. I čitava kultura štampanog medija, koji je usko vezan za video igre, je potpuno izgubljena u tom nekom periodu kako je ScreenFun postajao sve nezastupljeniji, kako je internet jačao, jel, štampani medij je negde ostajao negde u zapećku. Kasnije ScreenFun dobio i tu svoju, da kažemo, zamenu, odnosno verovatno su urednici promenili ime ili čak ne znam šta se tu desilo, ali na kraju se on zvao GameFun i onda je u jednom momentu potpuno, i to nedavno, potpuno nestao s trafika. Tako da ja sam došao u posed nekih brojeva, pa sam hteo zajedno sa vama da prođemo te neke brojeve i da se setimo kako je to, da kažem, nekada bilo. Ja kod sebe danas, ne znam koliko ćete moći da vidite, ali ja kod sebe trenutno imam dva broja. U pitanju je ovaj broj, ne znam koliko vidite ovde, čuveni broj iz 2008. Znači Grand Theft Auto, odnosno Grand Theft Auto 4. Mi oproste svi oni, pošto sam išao u Karlovačku, jel, pa da ne budu da ne znam izgovor. Poprilično očuvana kopija, našao sam je negde na Limundu. I čovjek je potpuno čuvao broj, ne znam kako, ali evo, ovo je ono što smo mi imali prilike da vidimo. Dakle, 38. broj, to je neki jun 2008. Igra je izašla u tom nekom periodu. U tom momentu, u samom časopisu, ovde imamo najavu za Mafiju 2, dakle najava da će Mafija da izađe, eto, 2002. godine, kad je to bilo. I nakon toga imamo neke sjajne naslove, ne znam, Project Origin, Space Siege, imamo ovaj veliki poster Nika Belića koji se tad pojavio, dakle, 2008. godina. Sve ovo smo mi kao klinci čekali da izađe, da nam padne pod ruku, što bi rekli, ali u svakom slučaju bilo je vrlo zanimljivo za sve nas koji smo u nekom momentu čekali da dođemo u posed časopisa, bar je meni uvek bilo da dođem prvi do njega. Tako da evo ovde možete da vidite, dakle, da vidim da je potpuna najava. Znači dobio je kao taj ScreenFun Gold Award ili šta je već, igra meseca ili kako već. Nama je ovo bio izlaz u svet i svi ovi mali screenshotovi koje vi ovde vidite, evo, koliko može kamera da zoomira i da vi vidite ovde da izaštri fokusira. Svi ovi mali screenshotovi, dakle sve ovo što vidite ovde gore i slično, je u stvari bilo poprilično nama slikovito i pokazivalo je u stvari kako igre izgleda. I mi smo na osnovu ovoga u stvari kao klinci, evo, to je neka petica apsolutna, tako je. Mi smo na osnovu svih ovih kadrova dolazili do igara i onda smo ovo koristili kao neki reper. Znam da je ova igra išla na neka 4 CD-a, kao neka krekovana varijanta, jer naravno masa nas nije imala love da kupi ovo. Ko je kupao, verovatno je dobio na neka 4 diska i neko ludilo, ne mogu da se setim više sad, ali u svakom slučaju bilo je jako zanimljivo doći u posed pre svega ovakvih igara, a onda ih i odigrati ko svet. I naravno moram da pomenem jednu od mojih omiljenih igara. Da, definitivno, evo, najava iza Mass Effecta, apsolutna petica, naravno, evo tu vidite sa strane i četvorku, evo i najave, letnji hitovi. Da, moramo da kažemo da je tad Sony trojka i dalje dominirala, naravno, 2008. godina, aktualna konzola, vidite tu i čuveni PES 2008, ništa bolje od šestice, ali dobro, to je neko moje lično mišljenje koje deli velika većina moje okoline.
U svakom slučaju, da, ovdje smo imali Turok verziju za PC, pogledajte Wii Fit, mislim, to je ludilo šta je sve bilo tada aktuelno, tako da to je jedan od brojeva, evo, čuveni Mega Giga poster Devil May Cry, ovo ste imali u nekoliko delova, tako da bilo je mojih ortaka koji su skupljali ove postere, a ovde s ove strane, evo, ko ne zna, ovako smo skidali muziku, ovako smo skidali igre. Mislim, ovo je ludilo, ovo je tada bilo jedino dostupno za neka zvona i ostalo, ako niste znali da prebacite to sa neta, evo kažem, Nule peva, Heržika Pavlović, mislim, ono kao Stojan za jebancije i slično. Ali ovo je bilo skidanje pozadine i svega i to je koštalo nekih 30 dinara plus PDV, zanimljivo. Tako da, pored igrice, ali tako, sam časopis je nudio i neke savete, evo, surf tips, kako da surfujete netom, bilo je tu i nekih sajtova koje ste mogli da posetite, koje je časopis, reklamirao, bilo je tih muzičkih reklamica, odnosno mesta gde ste mogli da skinete muziku i pozadinu za svoj telefon. To novim generacijama je potpuno strano, verovatno, tako da znam zašto imamo ove epizodi za koju ekipu. A evo ovde i čak i najave igara. Evo Gajsnik Rutina ovde koji najavljuje igre koje bi voleo da neko odigra ovde. Evo, znači, Grand Theft Auto 4, Star Wars Republic Commando, NBA Live, to su neke njegove omiljene igre i uvek neki komentar gore koji je on imao, ili bilo ko, bilo ih je dosta, koji su imali na samu igru. Ovde vidite ponudu aktuelnih konzola, ovo ću isto da pokažem, ovo je jako zanimljivo za sve vas nostalgičare, pogledajte šta je u tom momentu aktuelno, dakle 2008. PC dvojka u nekom retrofuturistik stilu, bilo je čak i nekih reklama poput ove, Nintendo DS koji mi stoji gore na polici i čuvenim Xbox 360 i njihov odlični Halo, u tom momentu igra koja razbija. Dakle, eto, imamo čak i adresu koja je to i prodavao, ovde dole čak, da Virtual Shop, Master Service i slično. Tako da, onako poprilična ponuda igara u tom momentu aktualne konzole 2008. godine, tako da možete da vidite šta je tada bilo potpuno aktuelno. I to je neka 2008. godina, a ovde kod mene imam i 2012. godinu, verziju časopisa Screen Fun. Ovde je već internet bio, naravno, MMORPG Star Warsa koji je tada izašao u tom momentu. Ovde je već internet bio, da kažemo, negde uigran i bio je, da kažemo, u nekom normalnom periodu razvoja, tako da ste imali onako prilike da ipak neke igre i vidite na netu i da se malo i raspitate oko toga koja igra je u tom momentu bila aktuelna, koja igra možda vam odgovarali, da ste mogli pogledati neki gameplay ako je neko nešto odigrao, to je još bilo u povoju, ali je moglo da bude poprilično zanimljivo, tako da, eto, ono što je ovde bilo super, dakle, evo, Star Wars Old Republic, jedan od MMO-ova koji sam probao i nije me držao, ako sam veliki fan Star Warsa. Neka mi ljudi oproste, ali me nije držao, zato što, WoW, tako da, ovo me nije toliko fasciniralo. Mislim da je mehanika bila problem, kao i u Kotoru, mada da mi oproste, baš vrhunski okorali fanovi Kotora, nisam protiv Kotora, jedna od boljih igara sa boljom pričom. Možda sam više fan Jedi Academy, Jedi Outcasta, ali o tome više u nekoj od narednih epizoda. Da, u svakom slučaju to bi bio mali iskorak tamo u neki svet, da kažemo, štampanih medija i onoga kako smo mi u stvari dolazili u dodir sa tehnologijom i išli u korak s vremenom kao klinci, tako da nam je ovo bilo lako svarljivo štivo, što se može vidjeti i verovatno u broju prodatih primeraka Screen Funa, tako da
Eto, ova dva broja sam specijalno za ovu priliku odabrao sam nasumično, svidao mi se Niko Belić Grand Theft Auto, a neko od vas u komentarima, ako bude hteo, može da mi se javi, ne znam kada ću izbacivati ovu epizodu, ali u svakom slučaju kada izbacim, pišite mi dole u komentarima ko bi želeo da mu sačuvam ovaj poster i poslaću mu ga kao poklon. Neki moj giveaway vama, tako da ko bude želeo nek mi se javi u komentarima dole ili na mail, pa ćemo da vidimo da nekom ostavimo neki od postera i ovde ima neki postera, tako da u ovom broju, tako da ovaj mi je zanimljivo, ovaj GTA poster, možda bi nekom bio baš zanimljiv da ga urami i ostalo da se malo seti te nostalgije, pa dajde da raširimo ovu priču, da je ova dva broja možda ili damo nekome ili samo te neke postere da izdelimo, ono što se kaže bratski. U svakom slučaju, hvala vam što ste gledali epizodu, bilo je to još jedno izdanje Milenijalca, mesta gde nostalgija nije simptom, nego je nešto sasvim normalno za našu generaciju, tako da hvala vam i vidimo se u sledećoj epizodi.